Ćao svima. Tema ovog videa je nešto što ja svima govorim i što je vrlo zastupljeno u današnje vreme, a to je ne čekajte da vam roditelji umru da bi vi živeli. Ili ti pitam ljude kad tako imam sa nekim razgovor, da li čekaš da ti roditelji umru da bi ti živeo? Da li neko treba da umre da bi ti živeo? Ljudi se obično tad zapitaju, onako, počnu da preispituju svoje odluke i svoj život. I znam da to zvuči ružno, ali istinito. Već godinama unazad u našoj zemljici Srbiji, što se vrlo retko dešava u svetu, ja radim sa ljudima na svim stranama ovog sveta, tako da to mogu da primetim. I to ima užasne posljedice po naš naraštaj i po našu zemlju u globalu. Ne samo posljedice na decu, već i na roditelje. I ovdje ne govorim o deci, maloj deci, ne znam, do 10. godine, na primjer. Mada i to možda se smanji na 7. na primjer. Već govorim o deci koja su odrasla, recimo od svoje 20. godine pa nadalje, da ne govorim od 15. pa nadalje. Znači, kao što rekoh, posljedice su globalne, bukvalno globalne za našu zemlju. I ne krijem nikoga, ni jedna, ni druga, ni roditelja, ni decu. Samo mislim da je vreme da to nešto prestane. To nešto se, o čemu ću da pričam, se naročito ispoljava u gradovima. Po manjim mestima i po selima to je manje zastupljeno, jer odnosi djece su zasnovani drugačijim prioritetima. Domaćinstva se obično bave sa više delatnosti, znači više poslova ima da se radi u domaćinstvu, pa su i deca angažovana, uključena. Tako da je i ta neka ravnopravnost i poštovanje između dece i roditelja na zavidnijem nivou. Ja sam to davno primetila i u to vreme nisam znala kako da to nešto ostvarim u svojoj porodici. Imala sam sreće da sam kao mala odlazila na selo kod rođaka i da vidim kako izgleda taj njihov odnos roditelji i dece. I tad sam bila u ranom pubertetu, upravo u onom periodu kad se dete bori za svoju reč i za slobodu, za samostalnost, za svoje mišljenje, za svoj stav. Ali moji prijatelji koga sam tada bila, svoj prijatelj, koji je isto godište kao ja, nije imao potrebu uopšte da se bori za svoje neke stavove, za nešto. Mislim, kod njih je to sve bilo tako normalno. Roditelji su ga tretirali mnogo drugačije nego moji mene. I ja sam bila zadivljena njihovim gotovo ravnopravnim odnosom. Bila sam zadivljena time da se svi zajedno dogovaraju oko poslova i zajedno donose odluke i to koliko njegovi roditelji ozbiljno shvataju njegovo mišljenje i njegove predloge. Mene moji ne bi ni saslušali ili bi mi rekli nešto tipa ma ne fantazira ili ma šta ti znaš. To ne dolazi u obzir, mislim, uvek takve rečenice. Međutim, videvši njihov odnos, bila sam malo tužna što u mojoj porodici nije tako, iako sam ja se od malena trudila da svojim roditeljima lakšam život, koliko god sam mogla, u smislu da nemaju briga oko neke stvari u kojima sam ja mogla da im pomognem. Pošto roditelji uvek nešto imaju neke probleme, uvek nešto kukaju. I ovo o čemu pričam dešava se, mislim, ne mogu da ga nazovem ni trendom, ni modom, ni nekom trenutnom situacijom, jer previše dugo traje. Možda može se nazove fenomenom, mada, mislim, i fenomen to je nešto što može bude vremenski ograničeno ili sporadično. A ovo traje ili traje? Mislim, može se nazove sindrom ili, ne znam, kult prividne sigurnosti. Eto, to bi možda bio naziv. Recimo ovako, ako pogledate unazad,
primetit ćete da generacije rođene pre 40. godine nisu bile u ovoj situaciji. Bile su mnogo samostalni i odlazile su od kuće za svojim životom, što bi rekli, hlebom za, kako se kaže to, stomakom za hlebom, stomakom za kruhom, nemam pojma, nije bitno. I ova situacija je bila zastupljena daleko manjoj meri. Tako da su im i životi bili ispunjeniji. O čemu uopšte govorim? Govorimo o slobodi da živimo kako to nama odgovara, onako kako mi mislimo da treba, onako kako bi mi želeli da naš život izgleda. I opet ću da naglasim, govorim o deci u smislu odraslih osoba, ne maloj deci. I ovaj sindrom nema posljedice samo na, kao što rekao, samo na decu, već isto toliko i na roditelje. Roditelje, navodno, zbog teške situacije u državi, zbog siromaštva kroz koje su roditelji prolazili ili zbog onoga što su doživjeli u mladosti, nešto negativno, pokušavaju da svoju decu zaštite od toga. Tako da je postulat našeg društva postala rečenica: ako sam ja to prošao i tako živao, ne mora i moje dete. Sad, samo po sebi ovaj postulat nije loš. Svaki roditelj želi svom detetu sve najbolje. Međutim, način na koji se to sprovodi doveo je do toga da danas imamo milione usamljenih ili neoženjenih ljudi, a što je najgore, ljudi koji su neispunjeni, nezadovoljni, anksiozni, nesrećni, fobični, da ne govorimo o bolestima, fizičkim bolestima. I ne kaže se za džabe da među generacijama postoji jaz. I ta jaz ne mora da bude nešto loše. Jaz znači disbalans, nesklad, procep, razdor, raskol, nesporazum, rivalitet. I to je normalno, jer su roditelji rasli i razvijali se u drugačijim okolnostima nego njihova deca, bar 20 godina različitim. A priznaćete, 20 godina u 20. i 21. veku je jako dug period što se tiče brzine napretka i razvoja tehnologije, tehnike, pa samim tim i životnih uslova i načina razmišljanja. 60. godina 20. veka imali smo crno-beli televizor, a već 80-ih, možda i ranije, televizor u boji. Ako je tehnika toliko napredala, zamislite koliko ono trebalo da napreduje ljudski um, koji je mnogo bolja mašina od televizora, to jest mašina koja je izmislila taj televizor u boji. Međutim, ovo i naše dece su sputavani, bolje reći, razvoj njihovih umova je sputovan zarad njihove navodne sigurnosti, boljeg života, manje mučenja, manje briga, manje svega što roditelji smatra negativnim. I to dovodi do toga da deca imaju sve manje životnog entuzijazma, sve manje i manje sebe i svojih ličnih odluka o tome kako žele da žive. Evo nekoliko, navešću nekoliko primjera. Na primjer, dete dođe kući i kaže: hoću da ofarbam sobu u žuto. A roditelj na to: može, što ti podano, pametno ne dolazi u obzir, ili nešto slično, naravno. I tako, mislim, redom dete dolazi sa idejama kod roditelja, ideje budu odbačene od strane roditelja, i samim tim sloboda izražavanja ličnosti deteta osujećena. Roditelj navodno pokušava da zaštiti dete od tih glupih ideja, od toga da mu se drugi ne smeju, da šta će kaže komšiluk i tako dalje, a u stvari roditelj štiti svoje životne stavove i nameće ih detetu. Ja vam sledeći primjer. Zaljubi se dete i dođe kod roditelja i kaže: šta mislite o mojoj novoj devojci, dečku? A roditelji počnu onda nešto poput: pa i nije neka, nije neki, ili da nije malo mlad ili mlada, ili pa vidjet ćemo, još ga ne poznajemo ga, pa vidjet ćemo kako će se pokaže, ili ono standardno: ako je tebi dobar, i nama je dobro. Što automatski povlači sumnju u detetu, u glavi deteta, da ta osoba možda i nije dobra.
to jest da se njegovim roditeljima ne sviđa ako kažu kao ako je tebi dobro, ko zna šta misle o njoj. A svako dete želi i traži i žudi za odobravanjima strane roditelja. Koliko god dete je navodno bilo buntovno ili svojeglavo ili dete sa stavom, jednostavno svaki komentar, negativan komentar roditelja ili komentar koji može da navede dete da pomisli da je možda negde u pozadini nešto negativno, dete predstavlja ono kao mora da se zapita kao, da li oni stvarno to tako misle ili ne. Ja vam još jedan primjer. Naprimjer, dete priča roditeljima kako je neki njegov prijatelj počeo da živi sam i kako je mu je super, kako se odvojio od roditelja. I šta se dešava? Kreće bujica na odobravanje, neslaganje na strane roditelja. To je klasika. Znači, svi tako reaguju. Samo je pitanje šta izgovara u tom trenutku, znači, tipa, kakvi su to roditelji koji su mu dozvolili da živi sam tako mlad, ili, pa da, nije mogao da radi sve i svašta u kući roditelja, pa zato se preselio, i to ti je neki prijatelj, probi svet, ološ, ili, lako je njemu da živi sam kad mu roditelji plaćaju stan i sve ostalo, kad roditelji imaju para, i tako dalje, i tako dalje. A šta se dešava kod detetu? Koliko god da mu se sviđa ta ideja da živi sam, počinje da sumnja u to da je sposoban da to i uradi. Znači, počinje da sumnja u svoje sposobnosti. To se sad ne odnosi da ono počinje da sumnja samo u svoje sposobnosti da živi sam, već generalno u sve svoje sposobnosti. Evo vam sledeći primer, što sam milion puta imala priliku da čujem. Dete se zaposli u nekoj firmi, naravno želi bolje život, želi da prinese porodičnom budžetu i da bude aktivno i tako dalje. Dolazi kući iz posla, iz dana u dan, deli sa roditeljima ono što mu se dešava na poslu, dobro, loše, i sve što mu se dešava. Svi mi volimo da podelimo sa roditeljima sve što nam se dešava, nadajući se da ćemo dobiti odobravanje našeg mišljenja, naših stavova, da ćemo čuti ono kao da, u pravu si. A onda dobijemo nešto poput, ako sam ja to trpeo, ne moraš i ti. Ili, ne plaćaju te oni dovoljno da bi ti nekom izigrao potrčka. Ili, na primjer, tako ti je na poslu, svako gleda sebe i gazi čak i preko mrtvih kako treba. Ili, na primjer, ne moraš ti to da trpiš, naći ćemo se nekako, ovde uvek imaš krov nad glavom, imaš šta da jedeš. I tako dalje, i tako dalje. I šta se dešava? Dete počinje se pita da li je taj posao vredan para koje zarađuje, ili je bolje da sedi kući i čeka da nađe neki drugi posao. Počinje da sumnja u sebe da nije sposobno da izađe na kraj sa okolnostima na poslu, sa ljudima, da nije sposobno da u datim okolnostima i situacijama da se snađe, da uradi najbolje po sebe. I tako sve što dete pokuša da uradi, svaku ideju koju ima i želi da sprovede u delo, ne može. Ma koliko ona, ta ideja bila dobra, mala i izvodljiva, ne može. Jer pokušava da bude dobro dete i da sluša savete svojih roditelja, svesno ili nesvesno. Uglavnom nesvesno, ali kako god, svesno ili nesvesno, nije dobro. S druge strane, da li su ti savjeti dobri po njega? Ono ne može da rasudi, da razluči da li su ti savjeti dobri po njega ili nisu dobri po njega. Jer je ono naučeno da je roditelj uvek u pravu i da kroz život mu se dešavalo, kao i svima, da mnogo puta nešto na što su roditelji skrenuli pažnju, bili su u pravu. E sad je pitanje da li su stvarno bili u pravu. To jest, kako da kažem, pokazalo se na delu da su u pravu. Međutim, kao što znate, niko ništa nikada ne bi naučio da nije imao neke svoje lične greške, da nije počinio pogrešne poteze, da nije probao šta god.
je moja bila ideja. Znači, ne uči se iz toga što ćeš da sediš i da se ono kao uljuljkaš u ovo što imaš i kao, to je kao super. Uči se iz toga što preduzimaš nešto. Preduzimaš neke korake. Pokušaš da sprovedeš neke svoje ideje, iz toga učiš. Naši roditelji toliko žele dobro svom detetu da su postali sebični, moram da kažem sebični, i obraćaju više pažnje na to kako se postupci deteta odražavaju na njih same, a ne koliko je to dobro po dete ili nije. Toliko se plaše da se njihov ustaljeni život ne poremeti, ono na što su oni navikli, da koče dete u svakom pokušaju da ostvari bilo koju ideju. I u tom njihovom pokušaju koji im uspeva, niko nije dobitnik, svi su gubitnici. Dete odrasta s tim da ograničava slobodu roditelja da organizuje svoj život onako kako bi oni želeli. Jer s kim god da živite, bilo to vaše dete, rođak, bilo ko, vaša sloboda je ograničena. Znači, ne možete isto da se ponašate kad ste sami i kad je neko tu. Znači, uvek imate neku zadršku. Znači, roditelji su tu ograničeni u smislu da, recimo, u normalnim okolnostima, ako bi, ne znam, dete se osamostalilo u nekim 20, 22-3 godine, ne znam, kad završi fakultet, na primer, mada bi sam ja za to i da se ranije osamostali, roditelji samim tim dobiju mogućnost da nastave svoj život na drugačiji način, da se organizuju drugačije, da uživaju u drugačijim stvarima, a ne da imaju dete kao brigu. Dete ne treba da bude briga. Mislim, bar po mom mišljenju. S druge strane, dete stagnira. Dete se uljuljka u to, kao sad imam gdje da živim, imam šta da jedem i kao mogu, a ne moram. Šta god. Tako da to po meni stvarno nije dobro. Ni za jedne, ni za druge. Sloboda i roditelja, kao što sam rekla, sloboda i roditelja i deteta je ograničena. I niko nije na dobitku. Ili, da kažem, taj dobitak koji je navodno ostvaren nije vredan te neke slobode koja može da donese pravi boljitak ili bar razvoj u bilo kom smeru. I svi stagniraju. I roditelji stagniraju, ograničavaju sebe zarad deteta, a dete stagnira, ograničava sebe zarad ljubavi roditelja i zarad neke navodne sigurnosti, navodne komfora, i tu nema napretka. I s jedne strane, iskreno, nije mi žao roditelja. Što kažu, šta kuvaš, to jedeš. Da žele drugačije i da imaju hrabrosti za drugačije, radili bi to. Žao mi je dece. A ne mogu ni da ih nazovem decom, aj sad. Jer se to dešava odraslim ljudima. Ako pogledate se oko sebe, koliko te takozvane dece je procvetalo i promenilo svoj život nakon smrti roditelja? Mnogo. I kako god je promenilo svoj život, na bolje, na gore, ajde, mnogo su manje primjere na gore, moram reći. Nešto je promenio. Pratilo je sebe, slušalo sebe, učilo iz svojih postupaka. I to je mnogo vrednije nego bilo kako uljuljkavanje u gnezdo roditelja gde je ono ko sve stagnira. I pouzdano vam mogu reći, s primjera oko sebe, da većina te takozvane dece posle smrti roditelja promenili su svoj život pa bar za 80%. Proširili krug prijatelja, našli adekvatnog partnera, uredili svoj stan i kuću, našli bolje zaposlenje. Jednom rečju, prosperirali. Sad nije bitno u kom pravcu su želeli, u tom pravcu prosperirali.
I tu postoji još jedan razlog tome, ali o tom razlogu neću da pričam sada, zato što je vezano za neke duge ravni životne. Ali ono što me najviše užasava u celoj ovoj priči je da ono što sam, kako sam i počela ovu priču, to da sve navodi na to da deca moraju da čekaju da roditelji umru, da bi ona preduzela nešto za sebe, da bi uradila ono što žele, ono što vole. I sama sam prošla kroz to, ali srećom, u jednom trenutku sam to kod sebe osvestila i rešila da živim prema svojim standardima, a ne prema tome da li će moj roditelj to odobriti ili ne. Mislim, sad pričam svoj primjer, zato što je to kod svih isto. Suviše dugo sam potiskivala svoje želje, nisam ni znala šta su mi želje, koliko sam ih potiskivala, samo da bi ispegla osudu mojih roditelja. I sve dok u jednom trenutku, kad sam imala neku užasnu raspravu sa ocem, gde sam ono nešto zastupala svoje stavove, naravno, koji su bili suprotni od njegovih, on nije htio da ni razmišlja o mojim stavima, kako se odmah je bilo, ne. U trenutku mi je prošlo kroz glavu da li je moguće da ja treba da čekam da on umre da bi ja mogla da to nešto ostvari. I ta misla me tako onako poremetila, ne poremetila, nego me osvestila. Da li ja stvarno treba da čekam da svi pomru da bi ja nešto, da bi ja živjela? Srećom pa sam tad to počela da menjam. Davno, davno, davno. Ali, nažalost, to se i desilo u neku ruku. Iako sam počela da se menjam pre toga. Tek posle smrti mojih roditelja sam počela da prosperiram onako kako sam ja to od uvek želala. I šta mi i na kraju što se svela smrt mojih roditelja na to da u sebi imam samo tugu i žalo što oni danas nisu živi da vide kako lepo živim, šta sam sve uradila, šta sam postigla. Ali dobra stvar je što mi je donela mnoge uvide, a najvažnije na šta želim ovde vrlo da vam skrenem pažnju i roditeljima i pogotovo vama deci, odrasloj deci. A to je da dok su nam roditelji živi, njihova ljubav, znači u jednom trenutku sam se zapitala, posle smrti mojeg roditelja, u jednom trenutku sam se zapitala zašto se ja nemam partnera, zašto sam bila sama tolike godine. A onda sam shvatila da mi u stvari ljubav mojih roditelja nadomestivala ljubav koja mi je nedostala od strane partnera ili prijatelja. I zbog toga sam se bila uljuljkala ono kao, pa dobro, kao ništa strašno, kao tu mi je okej, bit će to jednog dana i tako dalje. I nisam ništa radila na tome. Znači, da nisam bila uljuljkana u toj u tom, toj ljubavi roditelja, da oni nisu popunjavali tu moju potrebu da ljubavi u toj meri, ukoliko i jesu, jer smo živjeli zajedno, ja bih tu potrebu, pa bar bih pokušala da tu potrebu zadovoljim i na nekoj drugoj strani, to jest u partneru, u većem broju prijatelja i tako dalje. Znači, dok god živimo sa roditeljima, ta njihova ljubav nam je dovoljna da nadomesti ljubav partnera, ljubav prijatelja. I zbog toga se mi tu tako uljuljkamo u to navodno sigurno gnezdo. Toliko da ni ne marimo, ako nemamo partnera, ako nemamo prijatelje, ma koliko mi navodno želeli partnera i prijatelje, svoju porodicu, svoju decu i tako dalje. I to je ono što je najtužnije. Poznajem bar 10 osoba iz mog okruženja koje su sada odrasle osobe, gajene u tom, kako kažem, kultu prividne sigurnosti, a još ih je mnogo više kad pogledam samo moje naselje ili moj grad. Gomila usamljenih, neispunjenih ljudi, bez svoje primarne porodice ili razvedenih, iz istih razloga,
te neke prividne sigurnosti roditeljskog doma. Gomila ljudi koji su tek posle smrti roditelja počeli da rade, da putuju, da se druže, da imaju prijatelje. Drugim rečima, da misle na sebe, da prate svoje ideje, svoje mišljenje, svoje razmišljanja, da dozvole sebi da budu ono što mogu, da budu i ono što žele da budu. Eto, to sam tada da vam ispričam, a vi sad razmislite i izvedite zaključke sami. Nadam se da ako ste ovaj video odslušali i pronalazite sebe negde u ovome, da ćete prekinuti taj neki začarani krug, da nećete čekati, što je, mislim, jako tužno, ono, kad pomislite na to, mislim, na tu neku, na to da vam roditelj umro, sigurno vam nije svejedno, znači, nemojte da čekate da vam roditelji umru da bi vi živeli. To je poruka ovog videa. Ćao, vidimo se uskoro, sorry, čujemo se uskoro i što bi ja rekla, sijajte jer ste vi zvezda svog života.